Obzirom da je bila jako loša jesen za predsetvenu pripremu i setvu pšenice, ovde se nalazimo na parceli čiji je vlasnik Denčić Mališa. I ovde smo rešili ove godine da postavimo ogled pšenice kod njega. I uspeli smo nekako od 4.11. u nekom tolerantnom roku tako da posejemo ogled. Tako da, obzirom na sve okolnosti koje su vladale, mi smo izuzetno zadovoljni kako ogled izgleda i očekujemo ovde visoke prinose da daju ove sorte koje su sada u ogledu. A inače u ogledu je postavljeno nekoliko semenskih kuća i 19 sorti ozimih strnih žita. Počev od najviše su tu ozime pšenice, zatim jedan tritikale, dva ječma i ozima raš savo. Inače, kažem, ove kiše koje su čestale i obilne su i izvukle pšenicu na neki način. Ali sada je malo problem u ovom periodu, ovo vlažno vreme i za razvoj bolesti i štetočina je tako i sve. Sve ono što odgovara razvoju pšenice, da tako kažemo, odgovara i razvoju bolesti, jer to je znači, neka prilagođenost da ti uslovi koji su presudni za prinos, presudni su i za razvoj bolesti, pa imamo tu i tamo sporadičnu pojavu na pojedinim sortama. Ovde se vidi, uglavnom su postavljene i novije sorte koje do sada nisu bile u ogledu, pored onih standardnih ranijih sorata, ovde su uglavnom novije sorte postavljene i da vidimo kako će one podneti ove agroekološke uslovi i sve ostalo. Inače, kažem, Denčić Mališ je jedan od jačih ratara ovde na ovom području i on je ispoštovao sve agrotehničke mere, da tako kažem. Štitio je pšenicu i ogled i od korova na vreme i od lisnih bolesti i od fuzarioze kvasa. Ovde nemamo sada pojavu fuzarioze, već sad bi se uočila ona na kvasovima, ali imamo, nažalost, imamo pojavu nekih lisnih bolesti. Uglavnom je to septorija, znači ta pegavost lišća. I sada je u pitanju koliko će zastavića, znači gore, da bude, da ostane zdrav, da se što bolje nalije zrno. Inače, ovako vizualno gledano, eto, doći će poljoprivrednici da uporede i tako dalje. Ja mislim da ove sorte ovde mogu da postignu prinosi prema 7 tona po hektaru, što, kažem, poslednjih godina nije bilo takav slučaj, bar u ogledu. I ja lično sam kao koordinator ogleda jako zadovoljan i mislim da imamo jedan od boljih ogleda ovde. Naravno, uz pomoć naših poljoprivrednika, je tako, koji imaju tu tešku mehanizaciju, daju u nepovoljnim vremenskim prilikama, uradimo na vreme pripremu i setvu. Jer da nije bilo toga, jer tako ne bi mogli da posejemo na vreme i sigurno bi bilo još gora situacija. Ne očekujemo neki jako visok prinos, jer sam poslednjih 20 dana obišao gotovo celo, i stručna služba uopšte, obišli smo gotovo celo okrug i imamo područje gde i nije palo dovoljno kiše i bilo je i suša, recimo kao što je u Dimitrovu slučaj, njihov visok gore je slabo pala kiša. I onda bile su slabe padavine taman da izazovu bolesti, pa smo naišli jako na slabe i loše useve, tako da to bi u svakom slučaju će oboriti prinos, prosječan prinos uopšte u okrugu. Tako da nije svuda sjajna situacija, imamo, kažem, i jako loše useve. I ne očekujemo znači, vrhunske prinose kao što je u onim najpovoljnijim godinama, ali ipak bi trebalo da se negde prinosi kreću, nadam se, prema 4 tona po hektaru neki prosek da bude ove godine, što je značajno, obzirom da nismo mi žitorodno područje i obzirom na agroekološke uslove ove godine koje su vladale.